Nenad Mitrović dolazi nam iz Kovina, ima 26 godina, mentor mu je Đorđe David. Prva pesma Božić je, koju peva inače Dino Merlin. Pored mene se nalazi Nenadov kolega, ovde drugar. Koji je? Koji navija za njega, a Nenad sa, opa, telom traži, ulazi u pesmu. Traži lagu. Nisi bila budna kad sam stigao, savranjeno snova, sem tebe ništa nisam imao. Ti si bila moja stara i nova. Pjevaju noćas bijeli jablani, a moja duša je od katrana. Sad su mi neki dripci odani, loše mi je, dan se ovdje sporo dovlači, kao u zoru pjanac, ti se večera s drugom oblačiš, ja sam stranac, a Božić je. Saša nešto objašnjava Đorđu Davidu dole, on ga prati kao mentor. Bila je to prva pesma, Božić je Dino Merlin, a druga pesma, normalno drugačije nešto ritam, u pitanju je hit od pre 20-ak i nešto godina, Galija, Kotor, druga brža pesma. Opa, je li on tako, je li on tako, je li on tako i na nastupima? Ko je imala godina, koliko kotor, vekova u sebe sam je sakrio, ko strogu tajnu čuvao. I kako u snama miluje, kako prstima šapuće, kako u snama miluje, kako prstima šapuće. Koliko dugo nastupate vas dvoje? 2 godine. Je li on tako vesel na nastupima? Zemlju snova smo otišli, kupine po ljubcima delili. Bila je kraljica dodira, moja radost noćima. I kako s nama miluje, kako prstima šapuće, kako s nama miluje, i kako prstima šapuće. Čarobnjak je bila, u kosi je krila opojne mirise, stalno se sećam i Kotoru vraćam da opet osetim. Kako s nama miluje, i kako prstima šapuće, kako s nama miluje, kako prstima šapuće. 3, 4. Ovde se samo nižu glasovi, tako da smo stigli do broja 4, ako je to konačno ovaj momak ide u baraž. Nenad Necone Dmitrović, Kovin. Tako je, sad nemam one kikice,
ali imaš... Malo drugačije, da, ali kao imam stav sa neke drugačije, tako da... Okay. Mislim da je bilo okej. Okay. Ja sam malo bolestan, opet baksuz, ali dobro. Čekaj, evo, mogu ja prva? Može, kako? Nenade, Nenade a iz Kovina onda je, sve jasnije. Dobro, ovaj... vidi se da s tobom nešto nije u redu. Naš. Ja da, ali to je dobro. Ludost je pametnih umetnost. Da, kako? Pogotovo kada to ludi kaže. Jelena, jesi ti sećaš kako on bio obučen u prošloj misli? Pa evo rekao je, to je bio onaj s kikicama, da sećam ga se, da. Ja sam već tu videla da, da je on neverovatan spoj sa našim dragim... Đorđom, da. Meni, kada bi ti, na primjer, da sam ja žensko. Zašto ti nemaš pol? Devojka koju ti treba da zavodiš i sad da kreneš da mi pevaš ovu pesmu od grupe Galija ili od Neše Galije, ja bi se, iskreno ti kažem, malo uplašila tog ponašanja na sceni, preafektiranog, pre jednog onako, ali pevanje je bilo jako solidno, moram da kažem. A naravno. Da. Ja bih rekla da je on popravio svoje pevanje dosta od prvog kruga. Promenio je malo i izraz kada je pevanje u pitanju. Ono što je posebno dobro, vidi se da je Đorđe uticao na njega da izgleda onako scenski, pristojno, cool, ajmo tako nekako da se izrazimo. Tako da ti si taman po meni dobio onoliko glasova i napredovao onoliko koliko se možda i očekuje od prvog do drugog kruga. To se meni tako čini. Eto. Ali, lepo, pozitivno. Ja bih volao Đorđa da čujem sada šta kaže i što si ga... Samo poslednja rečenica, samo pokušaj da u svojoj veseloj, neposrednoj igri ne iritiraš. Jer na granici si da ozbiljno iritiraš svojim ponašanjem. Ali Jelena, on iritira... Mene iritirao, ja stvarno mogu da shvatim sve. Publika je verotrakla, vidi ovog. E, to ti ne treba. Znači, sad si na samoj granici. Samo da kažem jednu stvar. Iritiraš zato što si došao jednom sa Kojčiću i to ono... Da je on u onoj garderobi u kojoj je bio u prvom krugu, veruj mi. To bi sve bilo onako kako treba. I tako da se vraga. On je bio jako zanimljiv i ono kako si došao. Veruj mi, ja da sam ti metio, ja te ne bi menjao uopšte što se tiče ono šta je... Generalno je iritiranje. Ja sam te jedna poznao, rekao, jo, čekaj, Đorđe, je li to onaj... Sale, dobro je kada umetnik, što bi rekao, Nenad, iritira i kad je lud na pozitivan način. Ali tanka je granica, znaš, tanka je granica. A ti si na samom... A s ovim stylingom je to stvarno bilo iritiranje. Nije stvar u stylingu. Mislim da treba da stavljate Ali što je Marija rekla, ovo je napredak, brate, u pevanju, veruj mi. Ovo je napredak, veliki napredak. Kaži, izvoli ovaj... Beskreno hvala kolegama, to smatram kao i lični kompliment. Imaćemo ozbiljne psihološke seanse, ti si bre lud, ozbiljno. Sine, ne možeš da radiš nešto što nismo dogovorili. To ne možeš da radiš. A ja bi ruku dala da si mu ti rekao ovo. Ne, pa odmah vrati ruku nazad. Znači, ne možeš da radiš nešto što se nismo dogovorili. Ne možeš mene da napraviš ovde na stolici kao čoveka koji je zatečen. Nemaš šta da pričaš. A trudio se! Ne, super je, ali meru radit će. Imat ćemo psihološke seanse, sine, ukoliko prođeš, da znamo šta je mera. Pevački, ako prođeš, pevački moraš da slušaš sve. Ali styling vrati, jer tako ćemo te prepoznati. Bio si jedinstven, veruj mi. Ali moram da kažem, mimo show biznisa i stylinga koji ti voliš, da smo svi ludi pajaci, svaka čas za odabir forme, boje, stila. Odlično, bravo. Ma daj, kao da ide po kućama da prodaje osiguranje, bre, šta pričaš ti? E, tako, ovakvi ne idu. Ma, kako ne idu, taki baš idu. Zavisi od koja je kuća osigurana. Ajmo, ljudi, ajmo. Doviđenja. Možemo li dalje? Hvala najlepše, doviđenja. Ručak. Da li smo ga zbunili ili ne, to ćemo proveriti kasnije, ali svakako je sigurno da će nam se još jedno večeras ovde predstaviti, pa ćemo onda da podvučemo crtu i da vidimo ko je gde, odnosno ko je u trećem krugu takmičenja.